3 životne stvari su najbitnije. Najveće bogatstvo je znanje, najlepši osjećaji su ljubavni, najviše se isplati biti pošten. Znači, znanje, ljubav i poštenje treba da budu stubovi života. I list sa grane padne kada mu ponestane snage. Kada te pogledam, reći ću ti dosta o tebi, ali ako progovoriš, mnogo više. Da nam se život ne pretvori u tamnicu, izađimo na svetlost i među ljude. Poštenje nije samo ne uzeti tuđe, već i ne dati svoje svakome. Preterana briga je osjećaj straha izazvan nesigurnošću. Zašto stalno mislimo da je drugima uvek lakše, kad i oni misle da je nama lakše? Više vredi videti ono što se ne vidi od onoga što vidimo. Od momenta kada ugledamo prvi put ovaj svet, shvatimo da je sve nestvarno. Promenimo već jednu maštu, da bismo drugačije maštali. Ništa u ovom životu ne nestaje, ni materija, ni životinje, ni biljke, apsolutno se svi pretvaramo u druge oblike života. Ne dozvoli da ti život bude kazna, već saznaj i živi ga, jer je život lep ako ga poznaješ. Duševni mir je teško ostvariti, a još teže živeti bez njega.